Stefan Karić je sinoć kao ovonedeljni vođa imao zadatak da odabere ovonedeljne potrčke i omiljenu osobu. On je odlučio da Anđelu Đuričić vodi u hotel. Anđela se smela kada je saznala za ovu odluku i mnogi su procenili da je njena reakcija bila blaga. Nenadu Marinkoviću Gastosu ovaj potez nije bio ni najmanje smešan, pa je ušao u obračun sa Stefanom. Omiljena osoba mi je Anđela Đuričić. Smatram da joj dečko nije priuštio kada je on bio vođa, tako da ću ja, rekao je Karić. Jel me zezaš? Ne znam šta da kažem. Naravno da dečko nije mislio da ću dolaziti u hotel da spavam, ja sam u šoku, rekla je Anđela kroz smeh. Ovo je najveća provokacija do sada, rekao je Milan Milošević. Ne vadi i traži neki konflikt, da je to neverovatno, ni on bogom dan, ali ovo mi je mizerno šta je uradio, smešan mi je bio i kad je delio budžet, rekao je Gastos. Zadrugari su se iznenadili Anđelinom blagom reakcijom. Mate Mativić je dobio reč kako bi prokomentarisao ovu situaciju, a ona je dala svima do znanja da je ovo realno stanje između Karića i Gastosa.